Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu testiramo jednu petardu koja je treći razred. Znači, ovo je inače serijal u kome testiramo petarde trećeg razreda. Znači, petarde koje ne mogu trenutno da se kupe jer su po novom zakonu, znači od ove godine, zabranjeni u Srbiji i Hrvatskoj, za ostale države ne znam. Ali mislim da su svuda zabranjene, nebitno. Zove se Zenga. Znači, petarda se zove Zenga, a ima šaru, kao ona vojnička šara, kao sad, ne znam kako se to sad zvaše, military, valjda, šara, ne znam. Brate, ljudi, petarda je isti veliki bang. Znači, original isti veliki bang, jer sad barut, ne znam šta ima unutra i kako stoji s barutom. Nismo testirali do sad, sad je prvi put rokamo. Ali ljudi, znači ima fitilj, ima zapušen ovdje do vrha gipsom, kao i veliki bang. Odozdo ima plastični pampur. Znači, plastičan pampur, tako da, bukvalno je ista, brate. Sad, ispod tog pampura ima gips, vidi se gips ispod pampura. Tako da bukvalno znači 100% ista. Sad ako ima neki ili bolji barut ili veću količinu baruta unutra, onda je jača, inače je drugi, ili ako ne, onda je opet drugi razred kao i veliki bang, sve zavisi sad. Ali zabranjena je petarda jer prelazi u treći razred, tako da. Sad ćemo da vidimo, ne znam. Ništa, krećemo u test. Ljudi, krešemo Zengu. Mali fitilj ima, ali će vidimo. Rokam! Ljudi, isto kao šok, po meni. Znači, ovo petarda, ne znam što je treći razred, šok je drugi razred, jačo da u... Sad, da li je greška neka u ovoj, ne znam. Znači, nemam pojma, da li su je pogrešno procenili da je treći razred, a ona slabija, isti veliki bang. Znači, to je veliki bang, brate. Možda čak i slabiju čoka, nemam pojma. To je to, ljudi. Evo, znači, to je bio test treći razredne petarde Zenga. Hvala što ste gledali, subscribeujte se na kanal, obavezno da vidite u daljim klipovima šta ćemo da radimo, u narednim klipovima. I to je bilo to. Hvala što ste gledali, opet vidimo se u novom klipu. Ćao!